Здраво сам и дорошли у још једну епизоду Тиник ТВ-а. Данас играмо Minecraft преживљавање. И у прошлој епизоди видели сте да сам био у селу. То је сад у селу. Код ових сељака и нашао сам, то је су препрошлој епизоди, нашао сам много добрих ствари. У данашњој епизоди идемо да радимо неке наше ствари. Мислио сам запео, а то овај, ово чудо. Mi vidimo kada pada mrak tačno. Evo on će... Sunce izlazi. Ne. Okej. Mogli bismo za sada da uzmemo ovako. Da uzmemo ove ovako komade. Ovako, ne ove sice, nego to možemo i, to jest ove, ovo sjeme. To možemo uzeti iz, to jest možemo da gajimo cvekvu. I ja, vidio je ovo, majko mila. Evo još cvekve. Samo molim da se ne događa nikakve gluposti. Evo, što više sjena imamo, to bolje. U sljedećoj valjda epizodi idemo, to je idemo se zaputimo. Vi sigurno znate gdje. Ajde, ko je pogodio, svaka mu, znači svaka mu čast. U sljedećoj epizodi idemo da tražimo, to jest idemo u potragu. Idemo u potragu za, šta mislite, pa naravno, za onim pustinskim hramom, tako je. Da idemo šta se nalazi ovdje gore. Ovdje imamo još svekle koje možemo da iskoristimo za naše supe. I ne znam da li ćemo sve te supe da ostavimo, tj. Da ih sve, da kažem, kraftujemo. Jođe, ima previše cvekle, brate. Da li znate, što mislite ljudi, da li da ih sve uzmemo ili da ih ostavimo ovim seljacima u kovčeg? Uzet ćemo samo nekoliko komada snjemena. Evo, koliko dobijemo. I još nekakve druge stvari. Evo, skoro će nam, da sećemo, nam skoro pući kramp. Ne kramp, nego mač. Ne smijemo samo previše da uzmemo ovog sjemena. Višak cvekle ćemo da ostavimo. I bi trebalo ovo njima da ovako postavimo. Koliko imamo ovih sjemena? Imamo još jedno. Ovo ću ovdje staviti i zasaditi 57 cvekle. Znači ovo je prevelik broj, tako da nažalost neću sve moći uzeti sa sobom. Jer skoro prepun mi je inventory, tako da to će biti malo i drugačije. Što se tiče supe, možda ju ostavim ili bismo mogli da ostanemo da živimo ovdje. Da ostavimo ovdje krevet, napravimo novi krevet i ostanemo u ovom selu ovako da živimo. I ovako ljudi, kad nađemo taj hram i pripitojimo konja, sve će biti super, onda ćemo napraviti i svoj rudnik. Samo vidimo šta bismo mogli da ponesemo. Ili bismo mogli baš sad da krenemo u potragu za tim. Ovo nije knjižnica. Učinimo mi se već drugi put. Ok, da vidimo šta nam ne treba. Znači, ova runa definitivno ne treba. Supa od cvekle. Imamo, znači, 59-60 komada ove cvekle. Imamo 64, ok, može da, sve ćemo da pretvorimo u hleb. Ove ovdje komade, jer da nam se, evo, možemo tako napravimo boju, što je lijepa stvar. Još 4 hljeba, ovo molim da se makne, ovo se samo radi, da maknem ovo. Ajmo mi polako da zasadimo ovo.
I bismo mogli još jedan, ovako jednu epizodu da ostanemo na selo, ili pa da se pripremimo ovako. Ajmo uzmemo još ova dva da se ne miču. Evo ovako sve ćemo da zasadimo našim seljacima. Valjda nismo ni trebali cveku da im uzimamo, tako da već imamo jednu supu. Uzet ćemo, napit ćemo jednu, još jednu supu od cvekle. Evo još je šest komada. Izvinite seljaci zbog ovoga što da se radi. Izvinite, molim te, ali eto, napunio sam skoro sve. Eto, seljaci naši, vjerujte šta hoćete, briga me. Ovako, šta ćemo? Znači, ove dvije, ova dva komada vune nekom stoje ovdje. Je, ne vidim šta bih mogla od kovčega. Jedno, nešto znači da mogu da se penju u ovu kuću. Jesti došao. Ovo nije tvoje mjesto, ajde daću im jedan ovako, znači imamo, daću im jedan ovaj, evo, da se penjete lakše, koliko nam danas još ostalo. U sljedećoj epizodi mi krećemo na to naše putovanje, da vidimo što nam sve ne treba, da vidimo, ovo nam stvarno ne treba. Ova šećerna trska nam uopšte nije potrebna, a ni ovaj lokvanja, dobro, za svaki slučaj zadržat ćemo ga. Imamo dvije supe od cvekle, imamo baš dosta supe od cvekle. Pa ljudi, mislim da bismo ovu cvekru mogli da ostavimo za nas, neka nam stoji. Imamo i ovdje negdje pjeska, valjda ima kad je ovdje voda. Jeste, eno tamo, znači sad ću ja ovo da zasadim tamo, nek njima to stoji. Mene baš boli briga za to, znači potpuno me boli briga. Evo vam seljaci, radite što hoćete s ovom šećernom trskom, jer meni ova šećerna trska uopšte ne treba. Okej, da vidimo šta nam još treba za dalje putovanje. Znači da vidimo, moramo sada da vidimo koliko nam je velik inventory, pa da li možemo da stavimo sve. Koža nam nije potrebna, tako da ćemo njima da ostavimo sve. Pečurke nam neće biti potrebne, uopšte nam neće biti potrebne. Uzet ćemo jabuku, ajmo napravimo još jednu ovu, još jednu supu od cvekle, taman za put, nek nam stoji. To je to, ja mislim, orhideja, to za sreću nek nam stoji. Kovčeg naravno da će nam trebati. Item frame, ajde ostavit ću im ja item frame, ili ti ovo, čudo, sve im ovo ostavljam, neka se oni bacakaju s tim, ja nemam puno mjesta u inventoriju za sve, tako da ajmo ovo da ostavimo ovdje, ne, ne, bože, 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 da vidimo ovaj, ovo i možemo da im stavimo nešto ovdje. Ram za predmet, hoćemo li da ga ostavimo, da vidim šta ti nudiš. Samo da te vidim, 20 stih za emerald. Ne, neću, briga me. Okej, da li da im nešto stavimo ako u item frame-u? Ma nemam pojma. Da im stavim jedan hleb ili nešto. Mada ipak neću, a možda mi ne treba ovaj mač, ali uzet ću i ovaj item frame i sve ostalo. Ej, znači ovaj kovčeg da maknemo ovdje i da ga stavimo kod nas. Znači to će biti posljednja noć što se ovog tiče. Kako će noć, tako da mislim da bismo mi mogli da krenemo posle ove naše noći. Kako imamo još mjesta, molim samo ovdje nek bude slobodna ruka i ovdje slobodna ruka. Imamo dosta još mjesta i sražili smo se baš dobro. Super, super, super. A kako da se mi zaštitimo od ovoga, ne brinite ljudi, evo tu je i naša zemlja koju smo na početku serijala napravili, to jest uzeli smo je.
i baš nam dobro služi. Ove gvozdene reštke nam uopšte nisu potrebne, što je tamo cvekla. Nažalost ne možemo da im cveku damo, ali možemo prije nego što krenemo u krevet, ajde vi krenite kod vas, slobodno mi možete kod mene prespavati. Samo trenutak ljudi, da ja njima dam našu cveku. Našu cveku ću ja, to je ovo, potrošit ću ovaj dio i sad će zombi da se ovako tu. Ljudi, ja ću to ujutru ili sad odmah. Ok, sve ok. Završili smo naš posao, ujutro idemo. Ajde seljaci, požurite, radite znači svoj posao, moju zemlju. Eto, hvala. Da mi opet stanimo ovo ovdje u kovčeg. Pa, i to, znači on mi se sviđa. Ovaj kao dizajn, evo, eto ga. I koliko imamo, znači, 57 komada ovoga, okej. Okay. Možemo da počnemo sa spavanjem. Molim slobodna ruka i ovdje molim slobodna ruka, a za ovdje stavit ću ovo. Tu, i ja mislim da je to kraj. Možemo da prespavamo, 11 minuta snimam. Ovako, znači, ja ću s jutra. Znači, kad dođe novi dan, znači ovdje ću ja staviti ovaj naš kovčeg, stavit ću ga ovdje i sve stvari ću ovako fino po redu da spremim. Evo, znači to će lako da bude, eto, to njima nek stoji fino, to je to meni nek stoji, eto tako, da mi sve fino vratimo kako treba, znači sve ove super, znači imamo tri super od cvekla, imamo jabuke, imamo svašta ovdje. Tako da ljudi, ja mislim da bi to bilo to od ove epizode. U sljedećoj oči ćemo malo ovako da potražimo ovaj tempo ili ti šta god. U 54 ove i 57 ovih. Ok, tamo da to zasadimo ili možemo sad to da odradimo sad. Da im damo još malo ovoga, da im zasadimo nekim ovako raste, jer meni ovoliko ovoga ne treba, jer to će, ja ću kad napravim svoju kuću fino da odem i ovako zasadim. Ajmo prije nego što krenemo, evo i ovdje raste cvekla, ja ću sve njima da zasadim, tako da ljudi, hvala vam što pogledali ovu epizodu, nadam se vam se svidjela, ako jeste ostavite like, share i komentar. Naravno subscribe se na kanal ako niste, pogledajte neke od mojih prošlih klipova. Ako ne veze, mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Antoni ljudi, pozdrav! Klip gotov.